sinoć su koncertom poznate srpske rock grupe Neverne bebe otvorene 17. po redu Upske večeri. Vrelo veče nije omelo ljubitelje muzičkog opusa ove sve popularnije grupe da do kasno u noć burnim aplauzom i vatrometom bodre svoje zemljake. Među publikom je bio i prvi čovek opštine Up, Darko Glišić. Bilo je jedno divno veče. Što se tiče samo koncerta i generalno atmosfere koja je vladala, nije bilo baš divno zbog temperature koja je bila kao da je tropski dan onako u punom svom jeku, iako je veče bilo, zaista je bilo onako prilično nepodnošljivo biti na tako jakoj sparini, ali su momci zaista i ove dve divne devojke odradili onako kako je to u skladu sa njihovim renomeom, jedan dobar koncert, ljudi prosto znaju da sviraju, bave se time 20-30 koliko već godina i zaista mi je drago da smo imali priliku da ih ugostimo večeras ovde i da oni poklone jedan divan koncert našim sugrađanima. Mi smo imali tu praksu u prethodne tri godine i ljudi nas između ostalog i na osnovu toga cene. Dakle, vi imate neku praksu koju praktikujete, imate infrastrukturni deo, imate komunalni deo, imate kulturni deo u kome morate da pokažete i prikažete ljudima šta je ono što su neke vrednosti. I mi smo ovde dovodili mnoga poznata imena, što bi u šali rekao jedan moj kolega, predsednik opštine, bili su svi sem Chopina i Beethovena, tako da ćemo to se truditi da i u narednom periodu dovodimo prava imena, dakle ljude koji su već poznati, priznati i dokazani u toj profesiji. I Ubu to treba, Ub hoće da bude, da ima svoje mesto na kulturnoj mapi, hoće da bude nešto što je centar ovog regiona. Vi ste videli na ove koncerte dozlo puno ljudi sa strane. Kad neko kaže onako zlurad, pa eto šta sad oni tu dovode, ne znam, prave taj koncert, kakve koristi ima Ub, pa neka pitaju ljude koji rade u trafikama, u prodavnicama, u pekarama, u ovim radnjama koje prodaju pljeskavice, neka ih pitaju koliko oni zarade za to jedno veče, više nego za dva meseca možda normalnog rada, tako da to jeste nešto što pomaže našu malu privredu ovde, što donosi neki novac, što na kraju svi osetimo kao boljitak. Tako da ćemo mi to raditi sasvim sigurno u narednom periodu. Upske večeri imaju svoj program, a onda ćemo videti, razgovaramo možda o nekom velikom iznenađenju za avgust mesec, ali dobro, o tom potom vidjet ćemo da ovo leto zaista bude popunjeno, obzirom da je prošlo leto bilo ometeno od strane onoga što nam se desilo u maju mesecu i da smo ga nekako skratili, da nismo mogli da se posvetimo ovakvim sadržajima. Ove godine ćemo to da nadoknadimo. Pitajte ljude sa strane, iz okolnih gradova, zašto dolaze stalno da li se to nešto dešava u njihovim gradovima? Ste čuli možda, ne znam, u Obrenovcu, Lazarevcu, u ovim okolnim većim mestima, pa i u Valjevu. Nažalost, nije sad da ja likujem, ali nažalost, nema tamo aktivnosti tog tipa, a ljudi su željni da negde provedu neko svoje vreme, a da ih ništa neko što dođu ovde Ub, potrošit će možda neki dinar u našim lokalnim radnjama, uživaće u dobrom koncertu, popiće neko besplatno pivo koje stalno obezbedimo zahvaljujući Valjevskoj pivari i uživaće, zaista će popuniti svoje veče onako na jedan adekvatan način, tako da mi ćemo to praktikovati i u nekom narednom periodu, zato što to jeste dobro za našu sredinu, zato što to jeste dobro za ljude koji ovde nešto rade, prodaju, trguju i zato što to zaista u jednom konačnom zbiru daje nama veliki, veliki plus kao sredini, i to će tako biti u narednom periodu. Svaki sadržaj koji na neki način popunite, morate drugim sadržajem da ga pratite. I evo, mi to radimo, tako da ne bih ja tome pridavao neku posebnu pažnju, zato što leto jeste za ove kulturne događaje. U ostalim mesecima mi takođe nešto radimo, nešto se dešava i uvek kažem ljudima, kada cenite, onda uporedite sa drugima. Ne morate da idete daleko, uporedite sa okruženjem pa ćete videti gde smo mi, gde su drugi i da li mi to nešto radimo i koliko napredujemo brzo u odnosu na drugi. Neverne bebe nisu koštale ništa. Ono što je budžetski trošak je to što opremimo, što moramo da iznajmimo tu binu i što je opremimo, to je potpuno mizerno u odnosu na cifre koje ove ljudi koji su zaista vredni i dokazani u svom poslu mogu da naplate ukoliko je to zaista ide tržišno, da tako kažem. Tako da to mi ne bi mogli da priuštimo, ali mi smo dobri prijatelji sa svima njima, mi pomažemo njima na nekim drugim poljima, oni nama pomažu tako što nam daruju nešto ovako lepo i to tako funkcioniše.
skroman je fond za ova kulturna dešavanja kod nas, ali na ovaj način ga mi nadomestimo i učinimo da to zaista bude spektakularno. Valjevska pivara, ponavljam još jednom, pokloni za svako veče po neku cisternu piva. Besplatno je to, uz malo dobre volje, malo dobro kontakta, malo pomaganja tim ljudima da oni na nekim drugim poljima mogu da ostvare neki svoj cilj. Vi dođete do toga da dolazite do ovakvih događaja. Meni je bilo predivno. Publika, ambijent, atmosfera, kompletna ova noć na Ubu je bajka, apsolutno bajka, i mislim da je stvarno prelepo otvaranje Ubskih kulturnih večeri. A poenta je što je i kultura i negde ono raspoloženje na fantastičnom nivou. Tako da jednostavno ovo jeste za otvaranje Ubskih kulturnih večeri, jer su ovde bili neki divni ljudi, prelepa atmosfera, ljudi su pevali sa nama ceo koncert, mi smo se trudili stvarno da sviramo ono najbolje što možemo, i videla se jedna ogromna energija. Imali smo jedan hendikep svi zajedno što je 32 stepena i to je toliko bilo sparno, pogotovo kad se upali oni reflektori na bini, mislim, bilo je u trenucima prosto nevjerojatno, ali nismo štedili sebe, nismo štedili energiju, htjeli smo i ljudima damo najbolje od Nevernih beba, i mislim, stvarno veče uspelo potpuno. Publika je tako inspiracija, publika je muzika, mislim, mi volimo muziku, volimo te pesme koje sviramo, dali smo veliki deo sebe, dali smo svoju dušu, kad smo pisali te pesme, i onda publika to jednostavno osjeća i negde nas nosi kroz koncert, apsolutno nas nosi kroz koncert i jednostavno ne može čovjek kad vidi toliku želju i toliku potrebu ljudi da napravimo ovaj happening večeras, jednostavno mi smo morali da idemo sa 200% svoje energije, i toliko nam je sad onako lepo, jednostavno čovjek uživa kad se desi nešto ovako, kad se napravi nešto ovako, vidiš da apsolutno sve to što radimo ima smisla. I sve te pesme koje smo napisali, i jednostavno mi kao bend nosimo neku snagu, neku energiju, neki kvalitet, i to se osjeća, i jednostavno lepo je kad čovjek radi ono što voli i kad ljudi to prepoznaju i kad nailazimo na tu vrstu razmene energije koja je fantastična, i ona nam je inspiracija za sve što radimo. Naredni kulturni program je utorak 21. jula pod nazivom U potrazi za dušom, muzičko-scenski projekat Vladimira Đenadera.